Šešir mi je namestio na srećno, baš kao što je nosio čuveni Turča u nebeskoj ulici. Lik koji tako liči na njega i na sve nas u ostalom. Zato nije ni čudo što je baš Ivan igrao ulogu vlasti na optuženičkoj klupi, bio dete loših muzičara i uvek birao Huckleberry Finn. Da ljudi ne misle da sam potpuno poludela. Da. I da sam želela da se potpuno podmladim i da razgovaram sa divnim mladim čovekom kao što je on. O, mlad, da. Ovo je kreacija njegova, evo, da se zna. Pa ne, došla si sa ovim šeširićem koji je imao spušten obod. Aha. I meni je žao da te ne vidim, da ne vidim tvoje lice. I onda sam ti napravio šešir onako kako ga ja inače nosim. Podigne se taj obod i onda je to u stvari onaj šeširić koji je nosio moj lik Turčinović u Nebeskoj udici. Aha. U čuvenom filmu. Tako da ga i dalje nosim i onda sad kada ga stave, tako da možeš da nosiš i ono... Ja vidi. I da govorim da sam Turčinović. Apsolutno. Jesi ponosan na tu ulogu? Veoma. Ono, toliko je delikatan taj trenutak bio, odmah posle bombardovanja, da smo se bacili na to. Sjajan scenario. Fantastična ekipa, ja sam prezahvalan što sam dobio tu priliku baš ono, da igram tog lika i eto, ništa nije slučajno. Kad sam sreo Đorđa Milosavljevića, scenaristu, malo pre u Budvi sa Sandrom, mojom tadašnjom devojkom, današnjom ženom, on je rekao, znam da ovo može da pokidaš čoveče, jedino je pitanje, pošto je lik iz Sarajeva, ko će te spremati, kaže, pa moja devojka. Sandra Bugarin je iz Sarajeva, mi ćemo se spremati. Ne brini ništa. Ne brini ništa. Biću kao da sam rođen I doma. U stvari je to upravo ljubavna uloga napravljena zahvaljujući pre svega Sandri. Sve što sam uradio tu. I sad kad mi pričamo, dok smo se peli ovim stepenicama, konstatovali smo da je sve toliko sada ogoljeno. Toliko smo tih godina 90-ih i kasnije 2000-ih želeli da sve bude transparentno. Mm-hmm. Kao da smo preterali u svojim strašnim željama jer nam je sve bilo tajno. Da. A sad nam je toliko sve transparentno da nam se čini da mora da nije istinito. Da, zato što smo malo pobrkali lončiće, što bi rekli. Ne samo ovde, nego globalno. Sad ovo je aktualno dešavanje, tragično, u Sredozemnom moru pre nekoliko dana, gde je nekoliko stotina nekih fantastičnih ljudi i dece stradalo, a danas se, na primjer, ljudi bave, zato što je jedna podmornica sa nekim milijarderima gore u Severnom moru, što bi rekli prijatelji, ovo je vreme zombija, u stvari, gde se zaboravlja na to šta je životno, zašto smo tu, ko nam je podario uopšte priliku da budemo ovde na ovoj planeti. Ali ne ide, a imamo problem. A problem je ključni novac. Korporativna sila koja uništava ovu planetu bez obzira na nacionalne pripadnosti. Svi sukobi i naši sukobi 90-ih i ovo sve što se dešava samo zato što neka Diki Čika steže kravatu gde god se nalazi na ovoj planeti i ne haje o životu nego samo u brojevima. A šta je sa našim čikama? Naše čike prate te čike i jednostavno mi nemamo, mi smo za razliku od ovog vremena što si pomenula, pričali smo pre razgovora o tome kako smo za vreme našeg omladinskog perioda i detinjstva imali neka određenja i neko bi rekao to je konzervativno, to je bilo predisciplinirano. Ja sam ponosni član poslednje JNA generacije, 90-91. Ja sam ponosni omladinac i ponosni pionir. Ja sam ponosni rezervista, 99. sam branio ovaj grad. I na kraju zahvalan što mi je ova zemlja omogućila, ne znam, da se školujem i da postanem i prošle godine doktor umetnosti. Jesi doktorirao? Doktorirao. Svaka čast, majstore. Znaš kog datuma? 25. maja. Tako, sve odabra to ima sam, u naravno, životu. Naravno. I to baš ništa, ovde, u ovoj fantastici. Ništa nije slučajno. Tako da, šta je sa našim čikama? Naše čike, odnosno svi naša država jednostavno izgubila suverenitet odavno. 30 godina se taj suverenitet, šta god on sve značio, ljudi mogu da se upoznaju sa tim, podrazumeva neku konstituciju, da čuvamo komšiju, da čuvamo grad, da čuvamo ulicu, da čuvamo zemlju,
Ja sam zapamtio 90. godine 19. septembra kad sam otišao u JNA da nas je bilo 22.476.253 građana od kad sam se zakleo da ću braniti neotuđivost cele te granice. A sad na tom terenu postoji manje od 13 miliona. Ne moramo dalje da pričamo o tome. Znači, naša republika i sve bivše ex-Jugoslovenske republike su svesno i nesvesno očišćene, poterane. I jedino je pitanje šta će biti sve s ovim terenom. E sad ono što hoću da te pitam, kad si već tako precizno zapamtio koliko nas je bilo tada u toj Jugoslaviji, da li se možda sećaš koliki nam je bio dug, a koliki nam je danas i kad bismo počeli da ga sabiramo, ko zna dokle bismo stigli? Šalim se, ja sam to nekih godina, na primjer možda već i pre 3-4, a sada to sve... Sada sve to izgleda još... Pa znaš koliki je dug bio? Dug je bio 18 milijardi dolara. A sada mi... I mi smo se tada plašili toga. A sada prevazilazi stotine u zbiru svega. I više od stotine. A ko je to servirao? Čike. Znači, ljudi, zašto pominjem Čike? Ne kao Matrix ili nešto. Nego da se ljudi zaborave na međunacionalne probleme. Nije međunacionalno problem, nego korporativno je problem. E, sad to hoću da te ljudi pitam, koji ali jedno... mi se i dalje palimo. Pogledaj na ovim prostorima, mi smo i dalje ljudi gde možeš tu vatru da zapališ u sekundi. Zato što smo nenačitani, zato što smo nedovoljno obrazovani i nedovoljno edukovani za neke stvari. Znači, prva stvar koju bi predložio svakome, ja sam ga dosta kasno, ali sam ga ipak pročitao. Ne ceo i nisam ga naučio na pamet, ali postoji Ustav Republike Srbije. I to je ta predstava koju igrate? Da, koju smo igrali. Koji ste igrali? Ali u Ustavu Republike Srbije piše da moram da plaćam porez, piše da moram plaćati račune, piše šta sve deca moraju da urade, ali piše šta smemo. A u Ustavu piše da je akt građanske neposlušnosti zagarantovan isto kroz organizovanje, kroz najavu, kroz sindikalan rad. A ja ti misliš sada da građanska neposlušnost je plod našeg straha, odnosno ako izostane, ili je to jednostavno, kako da ti kažem, plod uverenja, plod toga da me baš briga, plod toga pa nije ovo moja stvar. Dakle, stalno mi se čini da govorimo o strahu, ali nisam sigurna da je strah uvek ono što sprečava ljude da kažu... Ja mislim da ljudi pribegavaju, to bi izgovoru, da je to kao plašim se i ovo je ono, ali da zaboravljaju na nešto što je pitanje konstrukcije. Ajde da postavimo samo kao mogućnost da svakog dana čovjek može da izgradi nešto, može da izgradi neki konstruktivan odnos sa nekim, može da reši stvari sa komšijom u zgradi, može da reši u mesnoj zajednici, može da popravi u gradu, može da popravi u zemlji. Prema tome, princip neko drugi će rešiti je nemogući. Dokazano je da je nemogući. Doći će trenutak, ja se, evo, samo to, dakle, žao mi je što 91. na proleće, kada su bili prvi ponovni više parlamentarni izbori, mi nismo u onim martovskim demonstracijama mahali ključevima kao Česi, na primjer. I bili građanski neposlušni. Dogod se ne reše sva pitanja, ne bi bilo rata, ne bi bilo sukoba, 100%, i evo i danas mi pričamo o nasilju. Od tada do danas pričamo o nasilju. Kako je to moguće? Mi sad kad pričamo o nasilju i kada pričamo o tome šta nam se događalo 90. godina, evo sad sam ti rekla, meni se čini da je to romantična vremena. Ne zato što nije bilo žrtava, daleko od toga, na kraju bilo ih je zaista mnogo, kada imamo u vidu i ratove koji su u to vreme divljali, ali hoću da kažem romantično zato što smo verovali. Zato što sada, o tome pričam, zato što ti sada kad pričaš i sa generacijom koja je ovo sve prošlo, ovo je moja generacija, tvoja generacija, mi smo sve to prošli i ništa, pristajemo. Ljudi pristaju, i dalje pristaju. Ložimo se i dalje. I dalje kažu, nema razlike, sve je isto, samo nam je... I znaš, i taj moment da ti ne prepoznaješ na kraju krajeva potpuno isto zlo sa istim... Slažem se. Istim rečenicama. Ali nema odustajanja, nema posustajanja, nema... Znači, neki narodi, odnosno neke grupice ljudi trebaju više vremena za to. Šta misliš o klincima? I nama treba, molim? Šta ti misliš sad o ovim klincima? Znam da ih vodiš, znam da ih voliš, znam da radiš sa njima. Klinci su naša snaga, klinci su naša nada. Evo, kažu da ovi najmlađi, mislim najmlađi da ne... Klinci su naš putokaz, mi za klince sve činimo i činit ćemo i oni su smeli, oni su hrabri, oni znaju šta treba, oni su dobro informisani, oni su brži.
Oni su stvarno, stvarno moćnije persone. Oni su na neki način... Jesu li slobodniji? On, apsolutno, ali na neki drugi način. Aha. Zato smo mi neka druga vrsta. Mm-hmm. Ali tu nema problem. Ne radi se o tome da mi jednostavno treba ulazimo u antagonizme, nego hajde da budemo i mi radoznali. Mi stalno da vidimo kako da uspostavimo nove načine komunikacije sa njima i da kažemo da smo svi zajedno tu za rješavanje svih mogućih problema. To je apsolutno moguće. Ali ti jesi talentovan za to od početka pa do dana današnjeg. Mislim, evo, stvarno, i možda je to rečenica koju bi ja volao da čujem od tebe, ne znam, nekome tvoje generacije, pa i moje na kraju, a da ne govorimo mlađima. Pazi, ti si sve probao. Tebe je radoznalost dovela, evo, do svega. Jest. Pa i do doktora nauke. Apsolutno. Tebe je samo radoznalost. Znači, nije bilo prepreka. A i žena me uputila, rekla je na vreme, znači, ovo ti je za disertaciju, ja slušam ženu. Znači ovako, važne su dve stvari. Tako je. Da budeš radoznao. I da slušaš ženu. I da slušaš ženu. To je sasvim dovoljno za jedan život. Ja se slažem. Dakle, kada neki muškarac ima problem, treba da odabere jedno od ovo dva. Ako oba, on je srećan. Ti si oba. Oba. Znači ti si duplo srećan. Znači, ja sam duplo srećan. Radoznalo sam nasledio genima i od porodice. I razvijao sa ženom i sa čerkom Sofijom, a ženu, a i sada Sofiju, ne sada, od uvek slušam. Jer došlo je, tačno je da je došlo do nekako, od onog vremena, sjećaš se kad si ti počinjala da radiš na Beogradskoj hronici, sad smo pričali da su to već neke dekade, ja sam pre tri dekade isto počela da radim u pozorištu, izmenile su se okolnosti. Evo, na primjer, da pričamo o pozorištu. Kada sam 90. godina pokušavao da napravim neki trupni rad u pozorištu Boško Buha, gde sam bio pre Atelje 212, sjećam se tačno, evo sad sam sreo divnu koleginicu Anju Sušu. Donele komad i ajde da radimo i onda me ona zamolila, ajde razgovori sa starim kolegama, glumcima, da uradimo pozorišnu predstavu i onda sam pitao nekoliko, kaže, žena reditelj. To je 95. 6. Žena reditelj, Ivane! I onda dolazi do preokreta. Znači polako, evo sad je, mislim, uglavnom žene rade. Tako je. Ima smisla da, ja pogledala sam repertoare, zaista već ima žena. A mislim da je slično i na televiziji. Jeste. Prema tome, ajde da mi budemo... A nemoj sad da kažem da su, ali su pare zato kod muškaraca i dalje. To moramo da popravimo. Ne, to moramo da popravimo. Ne, mora to se popraviti. To mora se popraviti. Molim to nije okej. Molim ti, Ivane, učini to za mene. Ja kao radoznali, apsolutno. Znači, moramo da popravimo. Ne, to je globalno, globalni, ali to čiki isto... Isto čiki rade. Čiki rade to. Zato što njima ne odgovara, zato što se čiki lože, verovatno, na to da imaju poslušne tete. Ali te tete, kao, vidiš, znaš što mi je interesantno, na primjer, Bliski istok, pa konzervativno, i dešava se sve, češće se pojavljuju priče i pojavljuju se ovi neki Emirati, neki ljudi koji prepuštaju suprugama i ženama mnogo više. Znači, čak i tamo gde nismo pretpostavljali da ćemo za života vidjeti neki preokrete, došlo je do promjene. Mm-hmm. Tako da, ajde da pratimo to i ajde da rešavamo i da popravljamo stvari. Čuje se ovo da prosto ako neko čuje sada i kad budemo gledali ovu epizodu zajedno, ako budemo čuli neki brum, to znači samo da nam je blizu klima. I odnosno da se nalazimo odmah pored Atelje 212, to je platu Atelje 212. Jesi igrao ovde nekad nešto? Ovde se igralo nekoliko puta, bilo je nekoliko pokušaja, ali tu je, nažalost, jedna soliterčina, jedna zgrada i nekim komšijama je smetalo. Ne lažiš. Tako da je realno leteo paradajz. Krastavac i ostalo, i ljudi su imali... Bacali su stvarno. Stvarno. Ali možda niste imali dobru predstavu. Možda. Da, možda, možda. Daj da promenimo. Probajte. Ili možda da ih anketiramo. Šta želite? Da. Šta želite, dragi komšije? A zar nije dobro? Jeste. I onda... Ali zuji, zato što se puno radi, zato što je cijela sezona bila vrlo, vrlo bogata, gomilu posla je urađeno i još uvek. Priprema se nova predstava dole na maloj sceni, gore u probnoj sali, znači pripremaju još neke projekte, tako da, kao neka fabrika. Da, pa fabrika, jeste fabrika. Sad fabrika je, stvari, snova. Ovo je bio uvod, fabrika snova, da. Vidi, fabrika snova, da. Sviđa ti se. Sviđa mi se jako, zato što imamo neke druge čike i neke druge upravnike fabrike ove naše velike tako i naših je. Snova. Znaš, pa razmišljaj kako bih volao da si to ti, a da nisu oni, ali ko zna, možda se nešto i promeni. Ne, mislim da je super da sam ja tu i da si ti tu i da mi imamo naše pozicije, naše uloge koje smo na neki način svojim izborima sami odabrali i da tu radimo najbolje moguće. E, da vratim ja to zašto sam ti rekla za taj brum. E, o čemu u stvari? Znači ti sad ovako, neko ko uopšte, rekla sam ti malo pre, fakultet ne upisuješ zato što bi bilo normalno
Krajnje normalno bi bilo da si, pošto si već jel dete svog oca. Da. Jedan od. Jedan od. Tako je. Što misliš, bilo bi normalno da bar probaš tamo da odeš, da vidiš kako to izgleda. Da. Ne, ti ne. Ne. Ti ne. Ne. Nego u stvari, budeš tonac. Jesi bio tonac? Šta si radio? Ja sam bio svetlo majstor i tonac u pozorišnoj trupi u Kataloniji, u Barceloni. A, čekaj, kako si... Ali stice okolnosti, neviđene stice okolnosti, zato što sam pre toga, baš sam sreo neke Norvežane pre par dana ovde, jer, i pričamo o svemu i svačemu, i pričamo o toj Norveškoj, i tako da kaže, ja sam mogao da dođem kod vas, zato što sam ja preko onih oglasa, ona velika novina, kad sam se vratio iz vojske, kao idem da radim nešto u inostranstvu i onda aplicirao za naftnu platformu. Znači, za malo sam otišao u Norvešku i Keo me ubedi, daj, da nađemo nešto drugo, otpašće ti uši i nos tamo. Mi nismo spremni, ladno, čovječ. I nađem toplu Barcelonu. A u toploj Barceloni, pred olimpijske igre, 92. Putujuća trupa i onda svetlo i ton, 8 reflektora i ovo. Ne, nisam ovo što kažeš, što bi bilo logično, zato što su Vlada i Tanja, roditelji su nam stvarno, i na tome sam apsolutno zahvalan i spreman sam da pričam na tu temu uvek. Za svu trojicu su imali potpuno otvorene mogućnosti, otvorene smerove. Znači, ništa nije nametano. Znači, može i tako? Apsolutno. Znači, nešto što smo ranije čitali, ono Summer Hill. Na neki način, principi Summer Hilla su postojali na našoj porodici. A ili može to da bude sada, u ovom vremenu? Mora da bude. Kad pogledamo ovo što rade, recimo, u Skandinaviji, u Finskoj, u školama, znači imamo škole i to me žešće interesuje, da se bavim i dramom u edukaciji, odnosno edukaciji u drami, da dete kad dođe u zgradu, da mu ta zgrada prija, školska zgrada, da odabere na koji će kurs da ide, on nema raspored. Znači su otvorene te laboratorije u kojem on ulazi na istoriju, na biologiju, na dramu, na matematiku. Znači, moramo da nađemo neke slobodnije, pogotovo za ovo što smo rekli za klinci, koji su brži, znači njihov protok informacija, sve oni što oni mogu, njihove moći, veštine su veće. I sad, kojom brzinom stariji iz ministarstva i ovi moraju da prilagode to, moramo da nađemo načina. Zato se i bavim. Moja disertacija jeste pozorište lektira Vladimir Jevtović kao novi oblik edukacije. Da približim, da vidim na koji način možemo da ih ubedimo da je važno da čitaju. Kako si ti naučio da čitaš? Mislim, kako je, ko je tebe ubedio da se sve tajne ovoga sveta nalaze u knjizi? Da, to je rado, da budem vrlo iskren, vrlo teško bilo. Verujem ti. Zato što sam ja takav... Takav vetropir, kuklinac bio, nisam mogao da se svrtim, da sedim minut. Ja znam onu priču, nećemo je pričati. Nećemo, ponovno. Ali Novo Beogradsko... Pobego sam sa 6 godina, to, ne, to. Nego Novi Beograd, otvoreni stanovi, sportske discipline, bajs, šetanje do Zemuna, šetanje svuda po gradu, drugari, prva generacija breakdansa, bendovi, ovo, da, grafiti. Koliko sada ti si, koliko prošlo bendova? Nemaš pojma. Nemam pojma, gomila, ali tako da mi je oko knjiga, mora čovjek da se smiri. Tako je, to se slažem. Mora čovjek se smiri, je, su, da sedne. Da. Treba vreme, treba strpljenje. Ne, ali mora se odluči. Jeste. I da kaže 45 minuta, sat, 2 sata. Trebalo je vreme, ali opet, nije, ne kasnim. Ubrzo sam se, stigao sam i sad sam hlapljiv. Toliko tražim vreme i dane i mesece da ima toliko toga što mi interesuje da pročitam i čitam i čitam i pričam deci. Dakle, da ne moraju, to sa lektirom jeste problematično, kao morate sve, ali ajde da vidimo da im neka knjiga će im se više dopasti, nešto će više da ih ukači. I tu mislim da je ovo što smo mi našli kao mogućnost, da je pozorište kao neko i neki stalni interaktivan čin u koji oni mogu da se upletu. Tu je taj metod, mogu da i budu sa Romeom, sa Julijom, sa Faustom, dakle oni mogu da se zaigraju toga. Oni posle toga ja stiču nekako glad i interesovanje za to. Ako si ti dete loših muzičara... Bio, znam da si bio. Tako. Ko su danas deca loših... Izbacile su me deca loših muzičara, pošto su mnogo dobri. A ti si ipak bio najlošiji. Najgori. Najgori si bio. Ali su divni, znači, ljudi su koji su loši, nastavili, nastavili su da rade, onda sam je nastavio sa još lošijima da radim. I na kojoj ti sad imaš još jednu? Koja ti sad ovaj? Bilo je Psihobilje. Je Psihobilje, da. Ali to sam zaokružio, ali ima nešto novo i sad biće. Radim. Čekaj, da te vratim na decu loših muzičara. Dakle, ako si bio dete loših muzičara, kako se danas zovu deca loših političara? Ili su ovi naši političari deca? Čija su to deca? Ovi naši političari? Da. Pa naši političari su
uglavnom osrednji đaci i neko ko je oslobođen empatije i nekog opšteg saosećanja i potpuno je tačno da se zaboravlja, da se razmišlja o kolektivnom, društvenom, korisnom i da gledaju nekako sujetno i da gledaju nama. Ne treba pojedinac, nama treba tim, nama treba solidaran tim koji će ovoj zemlji da donese... Nešto kao u nebeskoj Judici. Naprimer, koji će ovoj zemlji da donese preokret. Znači, preokret u smislu poštovanja upravo Ustava koji je odlično napisan, brzog i efikasnog sudstva, o tome kako naš čovek kad ode u inostranstvo vrlo brzo nauči sva pravila, ne može se parkira. Ali isto zna i svoja prava. Tako je, ali ovde treba da zna svoje obaveze i svoje prava i ako prekrši neko pravilo kao čoveče ne ljuti se, znači nemoj ni ovde da se ljutiš. Tako je. Mi smo još davno, kad smo imali trupu, 97. do 2000. trupa Torpedo, smo mislili da napravimo tada još peticiju, da narodnu peticiju, da pozovemo neku ekspertsku finsku, letonsku ili švedsku vladu da dođu i bukvalno da ih kao zamolimo da oni ovde dođu i reše nam ove stvari. Ok, čekamo, čekamo i doći će trenutak u kome će se, nadam se pre nego što većina ode, rešiti stvari. Kako je prošlo suđenje sa ministrom koga si tužio? Nisam ga ja tužio, sudski. Znači, ja sam zbog igranja u pozorišnim predstavama imao čitav niz sankcija od ovih državnih aparata, raznih ministarstava, precrtavanje iz projekata. Znači, to je jednostavno, nisam se time bavio u medijima i mislim da i ne treba, zato što, naravno, me to nije nešto posebno oštetilo. Ti znaš cenu. Znam cenu. I svoj razlog. Ali, apsolutno, ali sam uvek imao, što bi Vladimir rekao, više polja na kojim sam radio. Šta bi rekao Vladimir? I tu sam se snalazio. A šta bi sad? Reci mi ovo. Samo ovo da kažem. Ali ono što je u tom trenutku bilo problematično i što mi je teško palo je što nisam imao potpunu satisfakciju i podršku od SNAF-a u tom trenutku. Nisam imao, ali, što bi rekli da budemo konstruktivni, sada postoji podrška od SNAF-a i sada se vodi računa o našoj deci. Na neki viši nivo. Tu treba biti pažljiv i oprezan, to se dešava i meni je iskreno drago što smo mi svesni, budni i avangardni. A Vladimir... Da, šta bi rekao danas Vladimir? Vladimir... Recimo i na ovo, i na ove napade poslednje na glumce, i na to kako si ti prošao. Vidi, mi smo, ta porodica je uvek bila vrlo dinamična u raspravama. Znači, bilo bi? O, kako da ne. Znači, 90-ih godina, na primjer, dok sam ja u otporu bio, odnosno nisam se dolazio kući kad bi se pojavio jedan put u milion dana, to su ozbiljne rasprave i na neki način svako je tu vodio na svoju stranu, tako da bi on vrlo analitično postavio neka konkretna pitanja na koje je pitanje, nisam siguran da bi mogao da mu dam sve odgovore. Potrudio bi se. Ali naravno, da bi skrenuo pažnju, ono što sam više puta rekao, da niko ne sme da se dira, da ljudi moraju da imaju svoje pravo, kao što je Jovan Jovanović Zmaj napisao, svako ima pravo da slobodno živi i radi, da odabere i nema ljutnje oko toga. Dakle, dopusti mu da čovek napravi svoje izbore, a naravno da svu našu decu i decu predsednika i decu predsednice vlade, to su sve naša deca i svih ostalih, decu ne smemo da diramo. Moramo svu te decu da čuvamo radi perspektive, radi onoga o čemu smo pričali svoje vreme, da mi moramo se sačuvati. Ova je zemlja fenomenalna i divna, ima fantastične potencijale. Ali moramo da nađemo neki pametni ljude, neki pametan tim koji će sa ovim čikama u crnom da nađu bolje rešenje. A da si ti neko? Da sam ja neko, ja bih bio učitelj. A ti si učitelj? Ali učitelj u osnovnoj školi, sa decom. A da možeš da promeniš svet?
da mogu da promenim svet, pogasim. Da imaš moć, da imaš. Zaustavio bih sve automobile, ljudi bi pešačili, vozili bicikle i negovali prirodu. A da si čika u crnom odelu? Skino bi odelo obah. Ne bi ti hvala.